Vidite li vi ovo sve? Njam, je li tako? Vome čekam sve ovo da probam, do tada samo uživam u ovome što nam je vrijedna članica Udruženja žena Miričanke pripremila danas. Jedva čekam, Zeno, da probam, ne znam šta drugo da kažem. Evo, ne znam kako ću da izdržim dok ne završimo razgovor. Nakon toga ide ručak, je li tako? Yes. Jeste. Zeno, svašta si nešto pripremila. Ovdje danas imamo presnac, bosanski lonac, tortu i prohu. To sam sve čula u redu, ali ovo neko jelo, niti znam je li slatko ili slano, šta je? To je jelo slatko, to je nišesta. Neko zove šedi, a neko nišesta. To sam ja pripremala pšenicu. Mm-hmm. To je procedura da se pripremi pšenica, pa da to se poslije melje, osuši, da bi dobio nešesto, to znaju stare osobe. Ali to je neko, znači, starinsko jelo? To je starinsko jelo. Ko vas je naučio pripremati nešesto? Pa to je moja mati prije, sve krva, to su one pripremale, spremale, sad ja sa prijom pripremam svake druge godine, ne svaku godinu, nego svaku drugu godinu. Jer napravimo se da imamo za dvije godine, pa onda to svako drugo godinu pripremimo. Je li to slatko, slano? To je slatko jelo. Slatko jelo. Dobro, malo mi izgledom podsjeća na halu dok nije onako u kolu tome, ali ovako nije, ne izgleda kao halva moju mi to. Slično se priprema ko halva kad se pravi. To se na vrelom ulju zagrije se ulje, pa se to, onda to, ta smješta, to brašno što dobiješ od pšenice, to sa vodom umutiš i onda to pržiš na vrelom ulju, na šporetu, na ringli, kako da. Dobro, taj dio je tu postupak sličan halve. Jes. Da, ali da. Eto, sastojci su malo drugačije. Jes, da, to je pšenici. Pšenicu opereš, napisam. Da. Koliko hoćeš količinski to da napisališ, to stoji. Zavisi od temperaturi napoju, kad to je već se radi. Kakva bude temperatura, to se svaki dan ispjeri, pripjeri, da dok pšenica ne nabubni, što kaže, to znaju stari. I onda to se omelji mašinom, pa se ispjeri, pripjeri, to se baš je procedura, brate. Kada ste naučili pripremiti? Da. Molim? Kada ste ga naučili pripremati? Pa ima, ne znam, nekoliko godina to pripremiti. Od koga? Od mami. Od materi sam, pa i od sve krvi kad sam sudala, da. Ona je tu spremala i tako da je ostalo sad ja i moja prija. Vi, vaša prija, evo malo čas sam saznala da vam je prija, da mi znamo priju, prija je ovdje prisutna, bagami. Niste vrijedni što se tiče samo kuhanja i oko kuhinje, vi još i pletete. Radite ručne radove. Ručne radove, dopletam šalove, kape, rukavice. Evo što možete vidjeti, to i rukavice, to je nešto malo ko ovdje radi. Mm-hmm. Samo jedne imam sad, rada sam po naručbi bez prstiju. Da. Tako nešto, bez prstiju se radi, ali ovo se radi iglom posebno. Mm-hmm. Ovo se plete na pet igala, a ponovo, poslije kad uradim rukavicu, završim, onda iglom što se šije sa njom, tom iglom vezem ove ruže i to. Da. To sam prošle godine dosta prodala tih rukavica i naručbe. Od kada šijete? Ja šijem 25 godina. Pletete isto tako? Pletem od djetinjstva. To sam se naučila isto od moje matere. To je ranije djecu i zanimalo, je li tako? Danas ništa, pod milim Bogom što se kaže, ništa ga ne zanima osim obitela. Pa evo, jeste li uspjeli možda vi nekom prenijeti vaše znanje? Pa da vam kažem da nisam. Nemam kćerke, nemam, imam dva sina. Imam snagu koja je došla mlada za 17 godina za mog sina. Nije zainteresovana ni da plete, ni da šije. Ona ima neke druge svoje tamo ciljeve i to je to. I to je to. Yes. Dobro, ja se nadam da ćete makar nekom udruženju onako prenijeti vaše znanje, da će se neka članica zainteresovati dovoljno pa da kaže, hajde Bona Zino, nauči mene ovako. Pa ima naši članica koje znaju da pletu. Ne znam da li ima koja da šije, ali ima i koje znaju da pletu. Da, uglavnom se mnogo vrijedne ovdje. Da, jesno, zaista. Jeste. Zaista jeste. Evo, vi ste u druženju, čini mi se, od početka, od kada je ono nastalo od 2017. godine. Šta najradije ovdje onako radite? Da li su to druženja, odlasti tamo na neke sajmove ili kada se ovdje okupite? Pa?
Pa ima, najviše se tako družimo, idemo na ekskurzije, idemo na sajmove, idemo na četanijade, ima to tako dosta. Uglavnom aktivni smo u svemu i dosta se osvajamo i ti prvi, drugi mjesta, to u hrani, u četeni, gdje god se pojavimo, ne idemo pravi ruku, sve nešto osvojimo. Čula sam da ste zaslužni za najbolju četenju, za prvo mjesto kada ste osvojili. Kažu, vi najbolje zapržite brašno za četenje. Pa eto, tako kažu. Da, tako kažu, to su baš istakle vaše članice, pohvalile vas. Ja. Evo moram da pokušam dogovoriti da vi nekada pred nama onako četenju tu napravite. A i ovo, što ne znam ponoviti, rešediju ni šestu. Ni šesta, ja. Ni šesta, ja. Ni šesta. Ne, može, šesta. Može, i to ćemo, sve ćemo pred nama raditi. Tako, ni šestu i da vidite kako radimo to. Naravno. Kako ide to. Ni šestu vam možemo samo pokazati kako se peče. Da, da, da. Ja. Jer je priprema dugoročna, znači to se ranije nekada krene. Rekli, spominjali ste kako ide za pšenicu i slično. Ja, to je baš dugo, treba ti i do 15 dana da bi ti to sve, da dođe do brašna. Da bi brašno dobio to što se pravi ni šestu. Dobro, svakako ćemo tako imati priliku da podsjetimo naše gledaoce koji su možda ranije onako bivali uz svoje majke, nane, tetke, dajđinice koji su pripremale ova stara, carinska, bosanska jela. Pretpostavljam da su bosanska. Je. Za presad znam, za probu. To je da, bosanski lonac je naravno bosanski. Ja, tako ide šesta bosansko. Da, to je staro bosansko jelo. To je ko poslastica neka ti dođe. Da. A evo, ovo je nešto modernije. Pa to je modernije. Ali moralo se pronaći nešto da nosi modino na ovom stolu. Pa ovo imamo ovdje malo, ja imamo dosta i starih jela, ali imamo i moderni. Da, svakako. Jel ili kao, kako bi reče Razija, malo prilagođavam se vremenu, kaže. Pa tako, pa moramo. Razija je malo starija, ali eto nisam, i ja sam tu, nisam baš onaj, ja baš mlada, pa posao. Pa sjećam se, s Razijom smo komentarisali baš za mobitele, kako danas kada dođemo na sjela, na druženja, uglavnom mala mladina uzme one mobitele u ruke, pa to Bože mili i ne prati razgovor. Pa evo kaže ona, ja sam se tako naprijed rekao, pojuti ćeš Razija bome tako. Pa moramo, ja tako. Baš sad je mobitel ti neophodan. Da. Ja, na primjer, što radim svoje te radove, ja putem mobitela to i prodam. Da. Nađem, mislim, mušterijem se javi i to putem mobitela. Jel imate neku vašu stranicu? Nema. Nema, ali nema, onako privatno vam se javljaju. Samo ja, da. Djel djeca ili ja izbacimo to što uradim, slikam. I to je onda djeca to objavi i tako. A da li radite i po narudžbi? Radi. Znači, ako neko poželi rukavice, šaleve, imate kape ovdje? Imam kape, komplet kapa. I ovo je za dječake. Evo da sam ja svom unuku radila, ali to radim. To radim, ovo je za dječaka, kapa i šal, ovo je turski, što kažu, turski šalev. Da, da, šalevi, to što se da, samo se navuče. Navuče, to sad više se radi nego oni šalevi. Da, klasični, klasični otvoreni. Eto, eto. Ima tu gdje za vas i pončo, neke turbe ste napravili. Ja, imam, imaju turbe, isto onaj, to sam došla onako do ideje da koju turbu opletem tu. Prije, davno, kod dijete sam to plela, pa sam mislila da opet to probam se, tako da vidim sam, da vidim sam zaboravila i to. I ponča isto po naručju, isto popletem nego taj sam imala jedan kod kući pa sam dobila. Da nama danas pokažete. Da, pokažem, to je sve, to što imam tu, to pretežno, što sam imala kod kuće, ja dosta radim po naručbama. Je li to ranije išlo više, bolja prodaja bila ili je danas? Pa jest, sad se toliko ne cijeni taj ručni rad. Da. Ti sad da zacijenim ja, na primjer, 25 maraka i 30 moj taj komplet, kaže ti nisi normalna, ako mogu kupiti u prodavnici, u marketu, neđe u tržnom centru, za 50 maraka. Niko ne cijeni taj ručni rad. Da. A ti satima sjediš, bockaš, pleteš. A to sad nije, mislim, nije onaj... Nažalost, da, nije cijenjeno, ja, nažalost. Sada sve ovo preuzilo, što bi se rekao, novotarije i uvoz i slično. Ali evo, zato ja vjerujem onaj ko želi da ima nešto ručno unikatno, znači svakako onako neće se limiti da se uhvati za novčanik i da da nešto malo više. Ima takvi. Da, ima takvi. Ove rukavice što sam radila,
ima dosta sam ih prodala. Mislim, kad naruče, ne pitaju za cijenu. To mi se sviđa, da možete li mi uraditi toliko. Imala sam mušteriju, žene 7-8 pari u raznim bojama uradila. To je žena iz Travnika. I tako ima ovakav šal, isto je tražila, pa sam ju radila. Tako, evo nešto da. Ovako, sa ovim dole radom nam da. Odnošala. Žena hoće tako da ju uradim i ona nije pitala za cijenu, kolika je cijena žena. To sam na sajmu upoznala ženu. Ja uradila neke tako obične ti rukavice, ona mi pokazala sliku. Mm-hmm. Rukavica, bil mi mogla to uraditi i ja sam poslije dosta ti rukavica ljubila. Znači, u raznim bojama. Da. Znači, vaših proizvoda ima radova, ima po cijelu Bosni i Hercegovini? Pa ima. Od prilike. Da li onako izađu i van zemlje, neko nekom ponese kao poklon ili... Pa ima. Za Austriju, za Njemačku ima. Ima toga. A evo, kada ste na sajmovima, onako zašto se najčešće lataju na štandu? Pa dobro, na sajmu ne možeš tu toliko izlažemo da imamo to, da pokažemo šta radimo, a ne možeš toliko prodat na sajmu. Ali tu je ko reklama neka izlažiti. I tako da ima sad, kad izložimo bude mušterija poslije to. Evo, dotakli smo se u razgovoru da ste članica od početka samog osnivanja ovog udruženja. Odakle ste vi zapravo? Ja sam iz Ljubljana. A, tu ste znači? Jesam. Tu udate ili? Udate, ja da. Sam rodom iz Raševe, a udata od Ljubljana. Tu se blizu znači, yes. Dunja Orahovica, Raševa, evo mi danas kada smo dolazili, mi smo išli kroz Raševu, normalno smo opet lutali, normalno, ja vas zakrivim navigaciju. Ne može se biti ona priznadan i nije baš neki ozač, ali ajde. Zato sam bar prošla kroz Rašljevu lijepu. I ova mjesta i često prolazimo kroz Dunju Orahovicu kada hoćemo u Gračanicu, svakako. Koliko dugo živite već? 33 godine sam na obraku. Toliko? 33 godine, 88 sam se odala, imala 18 godina, možemo 20. Malo je stariji, ali nije vas uspio prevariti, jel? Nije. I tako mi sin se oženio sa 23, a moja snaha imala 17 godina. Vi ste, kažu, kad se mladi udaju, mnogo toga sam naučila u Svekrvu. Je li tako kod vas slučaj ili sam mnogo toga sam znala? Ja sam mnogo toga znala. Ja sam se naučila mnogo toga od moje materi. A ja sam iz porodice radne, moj otac je bio poljoprivrednik, bavio se poljoprivredom. I ja sam kod njega tako radila tu poljoprivredu. Kad sam bila cura, sve sam govorila ocu i materi, udaću se za momka koji nema ni pelja zemlje. Ja sam tako i našla, moj muž nema, nije imao ništa, ni zemlje nije se ni radila. Meni je to bilo toliko neobično. Da sam ja ponovo išla kod roditelja i tražila od njih zemlju da obrađujem. Pa mi je malo mati to poslije se zamirila, rekla mi je ti si tražila da nema zemlje, da ne radiš, ali opet moraš doći da radiš. Ko je naviku, naviku je. I još uvijek tako obrađujem zemlju, to dobra mi razvod roditelja, sijem, kopam, pred kolka, šta da kažem, sve što se radi oko poljoprivrede to radi. Ništa nije teško ko hoće. Pa nije ništa teško. Eto, saznala sam da pravite i zimicu, boga mi. Pa pravim svašta. Domaće sokove, pekmeze, onda džemove, salate bez konzervansa, ne koristim konzervans ni ušto. Tako, i sokove, sve prirodno. I sve pravim od svog voća, povrća. Koliko to vole, onako, ne znam, imate li unučić? Imam. Koliko to oni vole? Pa dobro, ti nama nana ipak iz trgovini. Dobro, malo unuka ne voli tu baš sve, malo ga prevarimo na prevaru tamo da pojede ili popije, a unuka još mala. A moji u kući sinovi, snaha, muž, to svi volimo, to svi korimo. Mi slabo je, pijemo iz trgovini sokove. Sve prirodno, sve na prirodno. Svaka čast. Sve se bio domaći svoj.
Pruha je doma. Moje. Naravno. Sve. Evo, shvatila sam, mnogo toga ste radili, znači i na njivi i dan danas radite i kuhate to. Da li ste imali i posao neki? Nisam nikad radila, sticajem okolnosti, ja imam sina sa cerebralnom paralizom, pa zbog toga nisam nikad da budem u radnom odnosu. Da, ali se zato to ništa ne umanjuje, bili jednako, ako ne više i vrijedni i svugdje stizali. Pa ja privrijedim kod kuće jednu platu. Može se i to. Pa može. Vidite kako. Naročito kada imaš na njivi, proizvodiš svoje, praviš svoje. Uspio li se šta i prodati od toga što pravite? Pa uspio, ja šta? Evo, odlično, odlično. Evo, žene su se nasmijale, znaju je li one, evo imam ovdje i kupce među članicama, jel, pretpostavljam. Pa nema, dobro, nema ja poklanje, vidim, jedna traži džaba. Ja svojim prijateljicama i drugaricama ne prodajem, no ne dobio na poklon koja god šta. Pa Boga mi svaka vam čazinu, ne znam šta bih rekla drugo. Svaka vam čast. A svaka vam čast i na ovom razgovoru i što ste pristali da pričate sa nama za našu televiziju, s obzirom da ste rekli, Dijana, ja izbjegavam kameru, ja kad odim na sajmove sve može, ali nemojte me brati mili pred kameru. Hvala vama što ste vi pristali da pričate, svaka vam čast na svemu. Hvala vam. Meni je bio veoma ugodan razgovor. I meni je. E, drago mi je. Jeste li? To mi je cilj. Malo sam se opustila. Ja inače ne volim kamere. To sam rekla, samo to je istina, ja gdje god da učestvimo, ja bježim od kamera, ali sve prestaje samo pred kamerom, ne, ali to danas me malo prevarilo. Ali nije bilo strašno. Pa dobro, nije. Nije. Za prvi put. Valjda je dobro. Ne, mi smo zadovoljni, Bome i kolega, ja smo zadovoljni, razgovor je baš fino tekao, ja sam uživala i zaboraviš uglavnom pojam o vremenu, to je to, to je to što biste rekla. Evo ja jedva čekam da probam moje presnac, ljudi moji dragi. To je pravo, presnac varenika. Da im pokažem, bolan, bolan. Ma vidite li ovo šta će ja uskoro, njam, njam. Hvala na svemu i hvala vama, dragi naši gledalci, što ste gledali ovu pričicu, uživali u njoj, a ja idem. Put me zove, moram poći. Svako dobro, želim i mnogo lijepi pozdrava, šaljemo vam iz Miričini.